Dame i gospodo novinari, poštovani građani Srbije, moja namera da podnesem izveštaj svim građanima naše zemlje o onome što se zbivalo u Briselu, ali ne samo o tehničkim detaljima za koje mislim da su nešto više od toga i da je važno da danas i o njima govorimo, već i o politici i onome što nas čeka i onome što možemo, onome što ne možemo i onome što ćemo svakako preduzeti. Dakle, još od 99. godine, kada Kumanovskim sporazumom, vojno-tehničkim sporazumom i rezolucijom 1244 su proterane snage bezbednosti Srbije i Savezne Republike Jugoslavije sa Kosova i Metohije, provodi se permanentan teror nad srpskim stanovništvom i to je rezultiralo progonom više od 200.000 ljudi sa njihovih ognjišta, kojima su oteti stanovi, kuće, mnogi od njih ubijeni, mnogi od naših svetinja uništeni i razoreni. Za sve to vreme, podsjetit ću vas da rezolucijom 1244, koja je danas na snazi i koju niko nije ukinuo i ne može da je ukine, dakle, reč je o dokumentu Ujedinjenih nacija, u kojoj se kaže, između ostalog, potvrđujući privrženost svih država članica suverenitetu i teritorijalnom integritetu SRJ i ostalih država u regionu, to pozivajući se na Helsinški završni dokument i dodatak 2, potvrđujući zahtjev iz prethodnih rezolucija za značajnom autonomijom i znatnom samoupravom na Kosovu. Da ne pričam o tački 4, u kojoj se kaže da potvrđuje se da će nakon povlačenja dogovorenog broja jugoslovenskog i srpskog vojnog i policijskog osoblja da bude dozvoljeno da se vrate na Kosovo da bi obavljali funkciju u skladu sa aneksom 2. Uprko svemu tome, kod nas su govorili, pošto u rezoluciji stoji do konačnog statusa, samo konačni status određuju Ujedinjene nacije, a ne zemlje Kvinte ili pojedine zapadne zemlje. Onda su nam rekli standardi pre statusa. Pokazali su nam kakvi su standardi 17. marta 2004. godine, kada su rušili krstove na srpskim crkvama, spaljivali manastire, progonili naš narod. Na osnovu tih zasluga iz 2004. godine, kada su to činili, valjda su u takozvanoj međunarodnoj zajednici ili zapadnom svetu utvrdili da su standardi ispunjeni i da je moguće da im dozvole proglašenje, odnosno donošenje deklaracije o nezavisnosti. Posle toga traje naša teška, mukotrpna i jalova borba i za opstanak našeg naroda i za opstanak, koliko god je to moguće, srpske države na Kosovu i Metohiji. I šta god da činite, to uvek služi za kafansko prepucavanje na političkom nebu Srbije, a malo za ozbiljno promišljanje i malo za odgovoran pristup. U skladu sa tim, mi smo se trudili da još od 2013. godine kroz briselski sporazum, koji nije bio ni lagan, niti jednostavan, ali da dobijemo mir, da obezbedimo sigurnost i bezbednost za građane srpske nacionalnosti na Kosovu i Metohiji. Međutim, iz briselskog sporazuma je uzimano, neretko i pogrešno tumačeno, samo nešto što bi nekom drugom odgovaralo, na silu provođeno u delo i uvek bi za to dobijali zeleno svetlo od Kvinte, ali nikada ne bi ispunili ono što je obaveza, a zbog čega je briselski sporazum i napravljen, to je zajednica srpskih opština. Zašto sam napravio ovakav uvod? Da je to odnos ne samo prema severu Kosova i Metohije, već prema svim Srbima, govorim vam odnos prema njihovim pravosnažnim presudama u slučaju Dečani i hrabrost i oca Save Janjića i naših monaha, je nešto što pokazuje koliko su Srbi na Kosovu i Metohiji, ma gde živali, progonjeni. Progone oni i Srbi iz Štrpca, progone oni i Steruju i Srbi iz Gračanice
iz Kosovskog Pomoravlja, iz gotovo svakog mesta. Ali sada su posebno rešeni da kao poslednju veliku kost u grlu proteraju Srbe sa severa Kosova i Metohije. Šta se u stvari dešava, da pokušam ljudima i da objasnimo, zatim i da pokažem kroz dokumenta da bi ljudi razumeli o čemu je reč. Ljudi obično kažu, opet ne zamajavaju koje kakvim glupostima. Priča nam Vučić gluposti o nekim tablicama, kao da su važne tablice, kao da su važni dokumenti, kao da je važno bilo šta. Želim zbog sveta i zbog svih drugih da kažem da smo se mi rukovodili, imali 4 zadatka. 4 osnovna zadatka. Prvi je bio da uradimo sve što je u našoj sačuvamo mir, stabilnost, sigurnost i bezbednost za naše građane. Po dva, morali smo da izbegnemo sveopštu osudu Zapada koji bi usledio protiv Srbije, da nismo bili dovoljno kompromisni, da nismo pokazali koliko želimo mir i da nismo došli sa predlozima i idejama kako da se do kompromisa dođe. Nismo sami u svetu, to su kod nas najveći investitori. Udaljeni smo od azijskog sveta koji je moćan i koji može da im se suprotstavlja. Tako mali ili koliki jesmo, moramo o sebi da brinemo, ali moramo da vodimo računa i o snazi svih drugih. Po tri, morali smo, i što je za nas bilo veoma važno, da brinemo o tome kako će to u svim delovima sveta da izgleda. Hoćemo li mi da budemo ti koji ćemo da budemo proglašeni za nekoga ko provodi agresiju i ko uvodi nesigurnost, nestabilnost, ili ćemo da damo i više nego što je moguće da bismo pokazali da druga strana u stvari ništa ne želi i da je važno da pobede nestabilnost, nemiri, sukobi i rat. Po četiri, ono što je za nas važno, to je da obezbedimo opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Poslednjih dana zavladao je strah kod našeg življa, naročito na severu Kosova i Metohije, posle svih pretnji albanskog rukovodstva, da će im se ponoviti sudbina našeg naroda iz Krajine. I to posebno kada pitate starije stanovništvo, možete na svakom mestu da osetite. I u skladu sa tim, naše je bilo da i danas kažemo ljudima kao predstavnici državnog rukovodstva, iako znamo koliko je to danas teško, u uslovima koji više nisu hipotetički i u uslovima kada to ne govorite za televiziju nekakvim biračima za izbore i u uslovima kada niste u kafani gde se junačite kao što se većina Srba junači do trenutka kada treba stvarno junaštvo da pokaže. Mi nemamo kud, satrani smo u ćošak i naša ključna poruka danas našem stanovništvu na Kosovu i Metohiji je bila šta god bilo, kako god bilo, a reći vam i naše korake koji će biti usmereni na traženju daljih kompromisnih rešenja i u narednih 10 dana. I sve drugo to je da izbegličke kolone neće postojati i da ćemo sačuvati naš narod i od progona i od pogroma. Ukoliko to ne bude želeo da učini NATO, ukoliko to snage KFOR-a ne bude želeo da učini. Ili ukoliko zajedno sa albanskim jedinicama budu učestvovali u tom progonu i pogromu našeg življa. Nadam se da neće. Za nas je važno do narednih 10 dana, dakle, najpre šta se dešavalo u Briselu, šta je to što su Albanci tražili, šta je to sve što smo mi ponudili, samo da biste razumeli. Naime, Albanci su, niko ne razume zašto, nikome nije jasno zašto. U trenutku kada nije bilo mnogo teških i mnogo loših događaja, sami rešili da sprovode jednostrane akcije. I uvek su za to manje ili više dobijali podršku Kvinte. Nekada čak i pogrešno tumačeći njihovo sleganje ramenima. Ali na kraju bi oni uvek stali u svoje albansko čedo. Onda su rekli, mi hoćemo tablice da promenimo. U skladu sa sporazumom i slobode kretanja 2. jula 2011. godine, ja vam neću govoriti danas ovo
kritikujući neku prethodnu vlast u Srbiji i ko je kako pregovarao, zato što oni koji se nalaze u državi, njihova je obaveza da poštuju sporazume koji su neki pre njih potpisali, tako se ponaša ozbiljna država. A sami ljudi neka vide o čemu danas razgovaramo. Pogledajte, ta tačka 7, slobode kretanja, kaže se, svi vlasnici automobila sa prebivalištem na Kosovu koristit će RKS ili KS registarske tablice za vozila. Izdavaće ih nadležni organi na Kosovo, biće distribuirane uz posredovanje Euloksa ukoliko bude potrebno. Svaka strana će uložiti maksimalno napore da obezbedi sprovođenje gore navedenog. Dakle, kao privremena vera vlasti u Beogradu će omogućiti vozilima sa Kosova koji imaju KS registarske tablice da slobodno putuju na ili preko njene teritorije. Mi smo došli u Brisel. Albin Kurti je rekao Republika Kosovo, a ne Kosovo tablice. Kosovo tablice su statusno neutralne. To su tablice koje izdaje UNMIK. Ovo su RKS table na kojim oni insistiraju. Šta je smisao svega? Šta god mi prihvatali, ne prihvatali. Mi smo rekli, sve može. Ali oni samo jednu stvar hoće koju mi ne možemo da prihvatimo. Oni hoće da ukinu, mi kažemo, dajte nam KS table. One koje ste ukinuli, ja ću vam sada pokazati tu odluku. To su KS table, da vidite. One su statusno neutralne. Oni su ih ukinuli protivpravno, Aginve i Liu, ministar MUPA, 2000, broj 855 kroz 2020, datum 17.9.2020. godine. Samo da vidite, sve crno na belo da dobijete, da znate koliko smo u pravu. Mi smo rekli, nema problema, ne moraju da budu čak ni KM table. Dajte im KS table, statusno neutralne. Kao opareni su skočili. Sve su odbili. Nećemo statusno neutralne table. Objasnit ću vam ja posle i zašto. Došli smo do dokumenta i ponovo provođenja sporazuma iz 2011. godine, gde sam bio primoran da delove vrlo lošeg sporazuma koji je potpisan pokušamo da odbranimo, govoreći istinu. Naime, u tački 3 se kaže, svaka strana može primeniti sistem kojim će lične karte biti praćene pisanim ulaznim i izlaznim dokumentima za stanovnike druge strane, pazite, zapamtite to, druge strane koji žele da tranzitno putuju u treću zemlju. Šta je namera Albanaca? Albanci kažu, mi želimo da vama izdajemo dokument kao što Srbija, centralna Srbija, izdaje njima dokument kada ulaze na teritoriju centralne Srbije da bi tranzitno išli u neku treću zemlju. Mi kažemo, nema problema, uvedite, evo kad Aleksandar Vučić hoće da uđe na Kosovo i Metohiju, vi mi izdajte papir kakav god hoćete. Nije nikakav problem. Ali ne možete da izdajete taj papir srpskom čoveku sa severa Kosova i Metohije. Zato što on ne može da pripada drugoj strani po ovom sporazumu i on ne ide ni u kakvu tranzitnu zemlju, on živi na Kosovo i Metohiji. Ne možete da mu izdajete papir jer obmanjujete, varate i to ne piše u tom sporazumu. To može da se primeni na mene i to piše. Ali ne može da se primeni ni na jednog Srbina sa severa Kosova i Metohije. Ali njima uopšte nije stalo do toga da to primene na meni ili na vama. Jedino im je stalo da se unište životi Srbima na Kosovu i Metohiji. I baš ih briga za mene. Mi smo spremni da kažemo, evo uvedite nam te papire. Evo ukinućemo mi te papire, uvešćemo jedan disclaimer opšti za sve, a to ne može da se odnosi sa Srbije sa severa. Sve će da odbiju. Odbili su i KS tablice, odbili su i ovo, odbili su sve. Zato što je jedini smisao mučenja našeg naroda na Kosovu i Metohiji i njegovo konačno proterivanje. To čak nema veze sa nama. To ima veze samo sa dve stvari. Jedno je cilj ukidanje bilo čega što ima veze sa srpskom državom i po dva, konačni progon i proterivanje srpskog življa sa Kosova i Metohije. To su jedina dva cilja kojima se rukovode. Ničim drugim. I na sve ove naše kompromisne predloge, za koje bi mnogi nas ovde kritikovali, ne znam kako, oni su to bukvalno histerično odbijali. I sada i po ovome vidite koliko nam je bilo stalo da napravimo sporazum
gotovo po svaku cenu, da bismo sačuvali mir, da ne bismo ugrozili život ni jednog našeg čoveka, ali ni jednog drugog čoveka, ni Albanca, ni pripadnika NATO trupa, ni bilo koga drugog. Ništa od toga nisu htjeli prihvate. Sa čim su oni došli? Šta je njihova ponuda? Samo želim da čujete ljudi da biste znali o čemu se govori, o čemu se razgovara. I da biste shvatili u kakvoj smo situaciji. Ne da ljudi pričaju gluposti ko je pio koju kiselu vodu i ko je jeo kakav sendvič. Sramota. Oni su došli sa sljedećom idejom. Ja sam pažljivo zapisao svaku reč. Da mi razgovaramo o generalnom sporazumu. Ja sam rekao, ljudi, dajte da idemo korak po korak, da podižemo poverenje jednih prema drugima. Da otvorimo ono što vi nazivate granicama i nazivamo administrativnim prelazima. Dajte da biznismeni da se povezuju, da obični ljudi počnu da posećuju jedni druge, da podižemo poverenje, da se ponašamo odgovorno, da idemo korak po korak, da razgovaramo o svemu, da se ne slažemo, ali da ne iznenađujemo jedni druge. Njihova ideja je sljedeća, da idemo na generalni sporazum koji treba da obuhvati 6 tačaka. Taj generalni sporazum od 6 tačaka se sastoji iz sljedećih. Tačka 1. Generalni principi bilateralnih odnosa. Pod A. Međusobno priznanje. Pod 2. Reperkusije na međunarodnoj sceni, odnosno ulaz u sve međunarodne organizacije. Tačka 2. Rešavanje problema iz prošlosti. Pod A. Rešavanje problema nestalih. Slušajte, sledi zaključak, vrlo je važno. Pod 2. Konstatovanje i rešavanje problema silovanih osoba. Pod V. Ili C, kako hoćete, kod mene je pod V. Raseljena lica. Pod G. Uništenje privatne javne svojine i vraćanje artefakata umetničkih i svih drugih koje je Srbija otela od takozvanog Kosova. I pod 5. Finansije, odnosno ratna odšteta koju Srbija treba za sve ovo da plati. To je 2. tačka sporazuma. 3. tačka sporazuma je saradnja u budućnosti, ali to baš niko nije razumeo tačno o čemu se radi. Tačka 4. Respective minority rights reciprocal guarantees. Dakle, isti odnos, ista prava imaju to Srba što ima na Kosovu i Metohiji, kao i Albanci, Bujanovci i Preševu. To nije Kosovo samo problem, nego to da se proširi i na centralnu Srbiju. Pod 5. Vrlo interesantno. Ponovno razmatranje prethodno dogovorenih sporazuma. Na što mislim i da su ljudi iz Europske unije veoma negativno reagovali. Dakle, ono što im se ne sviđa, a to je zajednica srpskih opština, idemo na ponovno razmatranje, jer u to vreme je bila kriminalna neka vlada na Kosovu, a sad je divna i prepoštena vlada na Kosovu, pa moraju da se razmatraju ti ponovo sporazumi, da se vidi šta od toga da se primeni, a šta od toga da se ne primeni. I tačka 6, dispute settlement i final provisions. To je ono što, da vama bude jasno, oni hoće od nas. To nije neki novi papir, sada je formalno iznet u mom prisustvu. Sadržaj tog papira smo imali ranije. To je ono što oni traže od Srbije. Nadam se da ste sada razumeli sa kim razgovarate i šta je to što se od nas traži i očekuje. Zatim su govorili o važnim danima u svojoj istoriji, modernoj, i iz čega bismo mi Srbi morali da naučimo sve lekcije. Pomenuli su 1989. godinu ukidanje autonomije Albancima na Kosovu, zatim 1998. 1999. i veliko oslobođenje, kako oni kažu, uz pomoć NATO-a. Preskočili su 2004. valjda nisu mnogo srećni, nisu dovoljno crkava i manastira popalili, pa su izgovorili 2008. deklaraciju o nezavisnosti.
Naravno, najviše su insistirali na 2010. To je za njih najvažniji dokument i nešto što su rekli da je najvažniji papir koji Kosova ima, a to je presuda Međunarodnog suda pravde. Reč dalje neću da govorim o onome što smo mi u to vreme uradili. Za mene iznenađujuće, i tu dolazimo sad do KS tabla, koji je peti datum bio. Ovo za četvrti datum smo svi znali. Peti datum je 2012. i povlačenje Pitera Fejta, koji je sprovodio takozvanu nadgledanu nezavisnost. Oni su time hteli da kažu da oni od tada sami donose odluke, da naravno uvek će da pominju svoje strateško partnerstvo sa Kvintom, posebno sa Amerikom, ali da ih suštinski baš briga i za Ameriku i za sve, i da ih niko ne može sprečiti da postulate nezavisno Kosova provedu na celoj teritoriji Kosova, bez obzira što mi vodimo dijaloge, što mi sa tim nismo saglasni i što mi smatramo da je to deo teritorije Srbije. Jer baš ih briga za sve to. Upravo zbog toga, zbog te činjenice koju je ovaj čovjek naglasio da je posebno važna, odlazak Pitera Fejta, u tome možete da pronađete ovakav odijum prema razlog za ovakav odijum prema KS tablicama, dakle statusno neutralnim tablicama i prema bilo kojem statusno neutralnom rešenju. Umeđu vremenu, dakle sve što smo predložili, sve što bi bio veliki kompromis sa naše strane, sve što bi bilo strašno važno sa naše strane da bude urađeno, na kraju krajeva nije prihvaćeno. E sada dolazimo, vidite sad ovde šta je interesantno, samo taj detalj. Ja sam ovde doneo kako bi trebalo da izgleda taj dokument koji bi oni da izdaju i Srbima, recimo, sa severa. Ovo vam je ulazno-izlazni dokument koji bi trebalo od 1. septembra da dobije svaki čovjek koji ulazi unutra. Meni nije problem, napišite na njemu šta hoćete. Ali kako ćete to svakog dana da izdajete nekom Srbinu? Ali oni kažu, ne, nije svakog dana. I onda smo došli do ludila. Znate kako oni to misle? Oni izdaju Srbinu na 90 dana, koji živi u Kosovskoj Mitrovici ili Leposaviću. Papir. E sad možeš da presaviješ ovo i možda uđeš na 90 dana. A taj Srbin, iako živi u Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću, on 89. dan mora da izađe sa teritorije Kosova administrativne i da ponovo uđe, da bi ponovo dobio vizu da živi u svojoj kući. Jel vi ljudi možete da verujete? Evo vam papir. Tako Srbin mora ponovo da dobije vizu da bi živeo u sobstvenoj kući, koja ima 50, 100, 200 godina. Kvinta saglasna. Bar oni u Prištini. Ovi u Briselu su bili mnogo korektniji. Razumete o čemu mi pričamo? Mi smo tražili da se otvori rasprava o zajednici srpskih opština. To je prvi sporazum, to je briselski sporazum. I tražili smo još nekoliko stvari, na koje naravno ljudi u trenucima kriznog menadžmenta, ne mogu tu da krivim ni Evropljane ni Amerikance, ne mogu da se osvrnu, pošto nisam siguran da u potpunosti upravljaju procesima. Oni će na kraju uvek biti uz Albance, ali nisam siguran da u potpunosti upravljaju procesima koji se zbivaju u Prištini. Kad kažem nisam siguran, bolje sam obavešten svakako od svih vas, ali nisam siguran. Nisam siguran. Ono u šta sam siguran, to je da ovo što radi NATO, i danas je general Mojsilović razgovarao sa komandantom NATO-a na terenu, Ferencom, nemojte me držati za reč, vrlo pristojan čovjek, vrlo dobar čovjek iz NATO-a. Ali mu je rekao, nije vaš posao da gledate da li će neko da podiže barikade ili ne. Vaš je posao da gledate da ne ulaze specijalne jedinice kosovske policije na sever. A te specijalne jedinice kosovske policije na sever su upale mnogo puta. I 14.1.2017. kada ste lagali i izmišljali onu priču, sećate se o vozu koji ni 30 kilometara nije došao, a taj voz je bio strašan zato što je sadržao sliku belog anđela, a to je jeziva uvreda za kosovske Albance. To je strašna jedna provokacija.
Za nas valjda nije provokacija kad govore o Kosovu kao nezavisnoj državi, ali tamo gde piše nešto Srbija, to je strašna provokacija. 26.3.2018. godine, 29.9.2018. 23.11. 28.5.19. 16.10.2019. 29.21. 13.10.21. 7.1.22. 31. jul 2022. godine. Svaki od tih puta imali ste obavezu da u skladu sa izjavom koju su potpisali tadašnji generalni sekretar i Hašim Tači, tražite dozvolu četvorice gradonačelnika sa severa Kosova i Metohije i NATO da odobri upad. Nikada niste tražili odobrenje ni jednog od gradonačelnika sa severa Kosova i Metohije. To je posao NATO-a. Ja ih molim da obavljaju svoj posao. Nije njihov posao da uređuju saobraćaj negde, nego je njihov posao da obezbede mir Srbima na severu Kosova i Metohije. Da obezbede mir Srbima da ne budu ugroženi od albanske policije specijalne. To je posao NATO-a. A ne da štiti Srbe od Srba, da li će Srbin moći da prođe između Zupča i Varaga ili nekog drugog mesta. Nije vaš posao da rušite imovinu srpskom stanovništvu. Vaš posao je da obezbedite da ova banda ne prelazi Ibar. To je vaš posao. I umjesto da postavite jedinice na Ibar, na prelazu iz Južnu u Severnu Mitrovicu, vi ste postavili kontingente rudare tamo gde su bile barikade, prošli put Zupče. Jer za vas su barikade problem, a nisu problem ilegalne i kriminalne odluke. A da je ovo tako, potvrđuje u svom intervjuu Jens Stoltenberg, koji kaže, i kada se govori o pokretima prema severu, ima vrlo jasan dogovor koji datira od 2013. godine i to se nastavlja u provođenju. I ja tražim od njih da to jednom pokušaju da primene. I tada neće imati nikakve ni barikade, niti bilo šta. Jer Srbi nisu blesavi. Srbi znaju i šta je NATO i već su stradali od NATO-a. I ne pada im na pamet da im se to ponovo događa. Samo poštujte sporazume koje ste sami potpisali. Upravo zbog svega iznetog, želim da vas obavestim, naravno, da je pojačana svaka vrsta i obaveštajne aktivnosti na severu Kosova i Metohije. Da, naš tim, upravljački tim je tražio od Lajčaka da se konačno krene u sprovođenje zajednice srpskih opština, ali nisam siguran da tu u ovom trenutku postoje saznanja. Želimo takođe da vas obavestimo da smo mi na vreme obavestili lica koje se nalaze na spisku za likvidaciju koje je napravio prištinski režim, a koje su i pojedine spoljne službe odobrile, prećutno ili klimanjem glavom. Ustanovili smo i čudna kretanja pojedinih lica. Tri poslednja dana jula, prva dva avgusta 2022. godine, boravila je grupa Čečena i Čerkeza, bliskih protivnicima aktuelnih vlasti u Čečenskoj republici Ramzana Kadirova, sa dva cilja. Jedan je observacija situacije na severu, a druga je dodatno vrbovanje Albanaca za učešće u sukobima u Ukrajini. Registrovan je boravak grupe u kojoj su bili Ahmed Ruslanović Bakajev, Idris Azarsanov, H.A. i M.A. Lica povezanih sa Džambulatom Sulejmanovim i Ahmedom Zakajevim, poznatim protivnicima lidera Ramzana Kadirova. Registrovani su na severu Kosova i Metohije, gde su 3.8. u Zubinom potoku se sastali sa turskim državljaninom D.I.H. Doputovali su na sever vozilo marke Mercedes novopazarskih registarskih oznaka. Grupa je iskazivala interesovanje za stanje na severu Kosova i Metohije, spremno Srba za suprotstavljanje vlastima u Prištini, kako i na koji način mogu da dostave drugim stranim obaveštajnim službama podatke kako bi se oružane grupe Srba na severu Kosova neutralisale. Naravno, razgovarano je o dalje angažmanu lica koji bi mogli da učestvuju u sukobima u Ukrajini.
Postojala je, srećom, irski deo komande KFOR-a je sprečio zloupotrebu i ulazak i dozvolu ulaska kosovskoj policiji u NATO bazu, jer bi to tek bilo potpuno suprotno rezoluciji 1244, iako je postojala odluka jedne velike zemlje da kosovska policija bude smeštena u slučaju bilo kakve ugroženosti u objekte kasarne Notting Hill na severu Kosova i Metohije. Mi ih samo molimo da one rade svoj posao, tamo su da bi zaštitili srpsko stanovništvo od divljanja albanske policije, a ne da bi štitili Srbe od Srba. I molimo ih da preduzimaju svoje akcije. U skladu sa tim, u skladu sa onim što im je mandat, ni više, ni manje od toga. Ono što je za nas važno, i time ću da završim, dakle, danas smo imali sastanak sa predstavnicima kosovsko-metohijskih Srba, kratak, operativan, pređen je Rubikon i mi danas znamo da čak i da rešimo, da nekim čudom se dogodi kompromis do 1. septembra, da će onda biti problem 31. oktobra sa tablicom. Da i to da rešimo, da će biti neki novi problem do 30. novembra ili do 31. decembra. Mi danas to znamo, da problemi za Srbe neće prestati da postoje. Jedino što žele, to je da ukinu srpsku državu i to je da ukinu postojanje srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Šta god da pričaju. Iz svega ovoga što sam vam ispričao, to je dovoljno jasno svakome. U skladu sa tim, ja sam rekao da će, pod jedan, kosovsko-metohijski Srbi su podržali Srbije da u narednih 10 dana na svaki mogući način traga za kompromisnim rešenjem. Dali su nam potpuno odrešene ruke i rekli sve što vi prihvatite kao kompromis, mi ćemo da prihvatimo. Pri čemu su nam postavili određene crvene linije o kojima ne želim da govorim. Ono što su tražili od nas, to su garantije da neće doživjeti pogrom kao naš narod na nekim drugim delovima teritorije bivše Jugoslavije i za to su od mene dobili apsolutno sve garancije. Apsolutno sve. Niti mi je važna moja politička karijera, niti mi je važno bilo šta. Novi pogrom i novo proterivanje našeg naroda se neće dogoditi. I to je moja poruka svima. Svima koji žive ovde i svima u svetu. I vidjet ćete iz ovoga gde kažem da neću dozvoliti, da nećemo dozvoliti pogrom i proterivanje, lažovi, uvek isti, potaknuti ovima odavde će da kažu kako mi nekome pretimo. Pošto je valjda normalno da naš narod doživi pogrom i proterivanje. A kad kažete nećete dozvoliti pogrom i proterivanje, e vi time pretite, kao što su radili svaki put. Preko regionalnih medija i na takav način gurali preko svojih službi sve ono što treba da se izgura protiv naše zemlje. I ima još jedna poruka koju su oni mene obavestili, a to je da će ukoliko se ne prekine sa ovakvim progonom Srba, u narednih mjesec dana doći do najpre napuštanja svih kosovskih institucija od strane političara, a zatim do kraja septembra mjeseca i policajci, i sudije, i tužioci, svi će napustiti, u stvari doći do potpune razgradnje briselskog poretka, ustanovljenog briselskim sporazumom i svega drugog, pošto niko ni zajednicu srpskih opština ne želi da formira niti bilo što drugo, Srbi više neće da budu taoci bilo čiji, preduzimaće mere da sačuvaju sebe, svoj narod i svoju državu Srbiju. I vidite kako to bez stida i u lice im kažem, u skladu sa međunarodno javnopravnim normama, rezolucijom 1244, poveljom Ujedinjenih nacija, svoju državu Srbiju. I imaće punu podršku svoje države Srbije. Izvolite. Hvala, predsjedniče. Izvolite, možemo da pređemo na pitanja. Agencija Tanju Gdijana, izvoli. Dobar dan. Imam dva pitanja. Najavili ste da će odluka o mandataru biti doneta posle vašeg povratka iz Brisela, pa možemo li očekivati u naredna 2-3 dana? I drugo pitanje, da li je doneta odluka da se manifestacija Europride ne održi s obzirom na to da se u javnosti spominje da parade ipak neće biti? Hvala. Stvarno, Tanjug, izuzetno cenim. Ne cenim nikoga ko govori o
Prajdu, Evropraidu, o čemu god da se zove. Ni onima koji napadaju, ni onima koji hvale, nikoga. Mnogo prečih briga imamo. Odvratni su mi jedni i drugi. Jer i jedni i drugi samo gledaju kako da stave teret na leđa svoje državi. Grozni su mi. I oni koji bi da tukući pedera pored sebe se bore protiv pedera u sebi, kao i oni koji bi nešto da hvališu, a ne razmišljaju o tome kakve sve probleme ima država Srbija i šta je to sve što je državi Srbiji u ovom trenutku natovareno na vrat. Ovo sam pesnički govorio, ne želeći nikoga da uvredim, pošto meni ne smetaju ni homoseksualci, ni ovakvi, ni onakvi, svako ima svoj život, nek radi šta hoće u svoje četiri zide. A što u to mešate državu? A što se vi ne sklonite taj jedan dan? Nemoj da lažete više, će sedam dana da bude skup. Sedam dana imate svake godine, a samo je jedan dan skup. Tako i ove godine. Što lažete više? Da bismo pričali o glupostima i da ne bismo pričali o pravim problemima, da ne bismo pričali o tome šta ćemo sa strujom, šta ćemo sa naftom. Mi od 1. novembra više nema ruske nafte za nas. Mi smo pod sankcijama. Da ne bismo pričali o gasu, da ne bismo pričali o mazutu i o uglju i o svemu drugom. Samo pričamo o glupostima, jer nam je najlakše da pričamo o glupostima. Jer to najbolje znamo, to je najlakše u kafani. Nema odgovornosti nikakve, ali što mrzim onog drugog, to je čudo. Ne mrzim nikog. Kad bude odluka, bit ćete obavešteni. Što se tiče mandatara, trebalo je utorak da donesemo odluku, trebalo je za utorak da zakažemo predsjedništvo stranke, vidjet ćemo ako budemo imali vremena. Bavimo se situacijom na Kosovu i Metohiji. Čini mi se da ne razumete dovoljno, da se ne naljutite, ne mislim na vas lično, da ne razumete dovoljno ozbiljno situacije. Provalije. I ne samo mi. I ne samo Albanci. Tako da li će biti dan ili sedam ranije ili kasnije, ne mislim da je ključna stvar. Izvolite. Izvolite. N1, Sanja, izvolim. Dobar dan, Sanja Sovrlić, N1 televizija. Jedno pitanje odnosi se, nažalost ne imamo prilike da pitamo predstavnike Srpske liste, ali da li vi imate saznanja, da li će oni kada se vrate na Kosovo ljudima na severu Kosova i medijima objasniti kakva je situacija i kada su u pitanju pregovori, ono oko čega ste ih vi informisali, ali isto tako kada je u pitanju bezbednosna situacija o kojoj se sve više priča. Da li znate za grafite koji su osvanuli u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, Severna brigada, i da li znate o čemu je tu reč? Mislite na ovo što su prenili albanski mediji? Pa vidljivi su grafiti u Mitrovici. Ali mislite na to što su albanski mediji prenili? Govorite o grafiti? Za ovo Severna brigada, čekamo vas ovde i tako dalje. Na to mislite? Ti grafiti postoje u Kosovu. Na to mislite? Tako je, na to mislite. Da, pa samo vas to pitam. Da li imate saznanja o čemu se radi, šta je u stvari Severna brigada? I drugo pitanje odnosi se... Brigada Sever, tačnije. Molim? Brigada Sever. Brigada Sever, da. Ja sam precizan čovjek. I drugo... Severna brigada su zvezdini navijači, ovo je Brigada Sever. Dobro. Izvinjavam se na pogrešnom citatu. I kada su u pitanju KS tablice, da li ste ranije pokušavali da vratite tu temu pre nego što su one ukinute i od to da u Prištini neće da prihvate, one se nazivaju statusno neutralnim, ali isto ih izdaju organi u Prištini. Dakle, isti oni koji izdaju RKS, izdaju i KS tablice. I poslednje pitanje, ja se izvinjavam što sam odužila, da li je zvanično podneta optužnica protiv hrvatskih pilota, četiri hrvatska pilota, pošto nadležni u Hrvatskoj kažu da još uvijek ništa nisu dobili. Hvala puno. Da, zahvaljujem se vama. Pa ja i da nisam pratio albanske medije, a posao mi je da pratim albanske medije, uvek vidim posle toga da koji naši mediji prvi prenesu to što albanski mediji objave, pa sam video naravno i te grafite. Trebalo bi da komentarišem grafite. Od svih ovih stvari što neko uradi, treba da komentarišem grafite. Ne pada mi na pamet. Što se tiče želje našeg naroda da postoji svaka vrsta otpora
albanskom nasilju. Ta želja je nedvosmislena. Apsolutno nedvosmislena i to je ono što me najviše brine. Što znači da je doteralo cara do duvara, da ljudi više ništa neće da trpe. Što se tiče vašeg prvog pitanja, nisam portparol Srpske liste. Morate njih da pitate da li hoće da vam se obrati ili neće, ali sam siguran da hoće. Ne vidim razloga zašto ne bi i oni će biti sa svojim narodom u danima i nedeljama koji su pred nama i govorit će svaki dan za sve medije. Ne vidim zašto ne bi. Što se tiče KS tablica, mi o tome govorimo godinama. Molili smo ih. Tražeći da se proširi to posle 2021. godine, onda su oni dočekali jedva da to 2020. ukinu u potpunosti. Evo, nama ne smeta da ih izdaje kogod hoće, samo da budu statusno neutralne. Oni odbijaju. Dogovorili smo to i sa našim ljudima i oni su prihvatili to kao meru kompromisa. Neće Albanci. Neće ni KS tablice. A kamo li KM? Kažu nam, pa mogu sa BG tablama da dođu. Jer BG nije Kosovo. A KM je Kosovo. Tu ne može da bude KM. A ne može da bude ni KS jer Kosovo nije statusno neutralno pošto je Kosovo međunarodno priznata država. To što više od pola sveta je nije priznalo, to što 80% svetskog stanovništva je nije priznalo, pa baš ih briga. Ali imamo silu kojom to možemo da provodimo u delo. To je njihov argument. Što se tiče vašeg poslednjeg pitanja, nisam tužilac za ratne zločine, ali sam ponosan na činjenicu da je neko imao hrabrosti posle 27 godina da traži odgovornost za ubijenu srpsku decu i ubijene srpske starce. Posebno za ubijenu srpsku decu. Ta deca su imala 7, 9, 11 i 13 godina koje su pobijene na Petrovačkoj cesti. Ta deca nisu počela da žive. A onima koji bi to zloupotrebljavaju i da govore kako to neko nešto ima protiv zločinaca koji su ubili decu. Ja nemam problem sa tim da sam vam ja kriv za sve na svetu. Za mene je tih osmoro zaklopljenih očiju veća svetinja od svih napada i na mene i na državu koju vodim i na moju porodicu i na sve drugo. Jer ako nismo u stanju da decu zaštitimo i formalno i materijalno pravno, onda ne treba ni da postojimo kao država. Onda ne zaslužujemo da postojimo kao država. Nadam se da je u redu. Nemam pojma. Nemam nikakve informacije. Nisam tužilac. I nadam se da će zločinci odgovarati. Oni koji su stvarno ubijali decu. I pri tome proglašavani za junake. Kada vam padne na pamet da se pokajete, pa dođete na grob da stavite cvet. Jel vi razumete da je danas koliko već? 2 meseca, Petre? 2 meseca skoro kako uhapšen Nikola Nedeljković zato što se slikao sa zastavom na kojoj piše nema predaje. Znate zašto nije pušten iz pritvora? Pa našli su 2 svedoka, a 2 svedoka su 2 lažova albanska policajca koje su rekla da je nešto vređao nekoga dodatno, iako se dečko samo slikao sa zastavom nema predaje i Sremčice momak. 2 meseca ga drže i maltretiraju. Bog zna kroz šta je prošao. A nije mogao da bude pušten zato što sada otišao je na brčkanje 3. svedok tužilaštva. I 3. lažov kog su našli, da to potvrdi, 3. lažov je na brčkanju trenutno, pa ne može sada potvrdi šta je tačno rekao. Jednog momak u pritvoru. I to je demokratija, sloboda. Zamislite da smo mi tako nekog zadržali. Zbog toga što je držao neku zastavu na kojoj ne znam šta piše. I tako držimo mesecima. U veoma smo teškoj situaciji. Tražit ćemo kompromis grčevito narednih 10 dana. Nadam se da ćemo uspeti.
Da li verujem u to? Plašim se da čak i kada to uspemo da nas čeka sledeća krivina, vrlo brzo, pa sledeća, i plašim se da je Rubikon odavno pređen. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Izvolite, Nikolina Berga, televizija Pink. Nikolina, izvoli. Predsedniče, dobar dan. Prvo pitanje, kako komentarišete izjavu Zdravka Ponoša da su Srbi podjednako krivi koliko i Albanci za situaciju na Kosovu, a sa druge strane kako komentarišete i izjavu novinara Lista Danas Božidara Andrejića da je bivši američki zaslanik za dijalog Beograda i Prištine Richard Grenell remetilački faktor nakon što je i kritikovao Aljbina Kurtija da odbija svaku saradnju i da minira dijalog. Dakle, zašto se napada jedan od retkih ljudi koji su stali na stranu Srbije? Moram i da vas pitam, da li ćete se odazvati pozivu članova vaše stranke, ali i Narodne stranke, da o situaciji na Kosovu govorite i na posebnoj sednici Narodne skupštine? Treće pitanje, ukoliko želite da komentarišete ovaj danas, Ivan Ivanović vam je uputio pismo iz Rovinja u Ninu, napisavši, evo ti citiram, Vučića nikada neće razumeti kako je kada skočite u vodu i rasterate jato cipala, to je izvan nivoa koji Vučić može da razume, pa da li ste razumeli tu poruku? Hvala. Gledajući da što manje govorimo o političkim protivnicima, ne vidim poseban smisao. Što se tiče odlaska u parlament, spreman sam da odem u parlament u prvoj polovini septembra i mislim da ćemo tada jasnije znati sve i moći da govorimo i o nekim drugim zaključcima. Iako znam u šta će to da se pretvori, to je na kraju krajeva moja obaveza i moja obaveza da odgovorim i na sve neistine i paušalne ocene i procene i da, spreman sam kao predsednik Republike da odem u Narodnu skupštinu. Što se tiče, to je čini mi se najvažnije pitanje, što se tiče gospodina Ponoša i da su Srbi krivi, imamo mi mnogo takvih političara koji će uvek prvu priliku da dočekaju da svoj narod i svoju državu optuže za nešto. Svi drugi će uvek neću da ulazim u to. Prevazilo bi meru dobrog ukusa danas. Što se tiče toga da ne razumem kako je kad skočite u vodu i rasterate jato cipala, ili cipala, ne znam ni sam, cipala verovatno, ne znam ni kako se naglašava, vidite, gospodin Ivanović je potpuno u pravu. Ja nisam na tom nivou. Za njega je svetinja jato cipala, za mene je svetinja Jasenovac. Za njega je svetinja rezervoar u gliseru, za mene je nešto drugo svetinja. Pravo je, nismo na istom nivou i prihvatam da je na mnogo višem nivou. Tako da, nikakav problem sa tim nemam. Izvolite. Izvolite. Ali to je da vam kažem, nije on u pitanju. Prvo, samo jednu zlu nameru koji svi govore kako nekome mi branimo gde će da ide. Čekajte, pa evo vam ga vlasnik Novosti i Politike. Oduševljeno se slika u majici Rovinj, Kroacija i tako dalje. Pa to je taj koji provodi valjda diktaturu u Srbiji. Najviše na svetu voli Hrvatsku i Rovinj. Pa ovi tajkune koje ste pominjali, pa nisu Hrvati slagali da imaju jahte tamo. Mislite da je jedan sklonio. Ostoja, ovi iz Milenijuma i tako dalje. Mislite da sklonili jahtu? Nisu i neće. Pa zato što su svi oni zimzeleni. A ja sam listopadni. Sutra će da kažu da je to bio otpor protiv diktatora. Da ste vi to morali još na vreme da razumete. Oni samo ne razumeju da ljudi imaju različite snove, različite svetinje, različite ideje. I da ću ja ovo isto uvek da govorim i ponavljam. I uvek sa dozom gađenja i prezira da gledam u sve njih. I obrnuto. I nikakav problem nemam sa tim. Idite gde hoćete. Svi ti sa tim jahtama, milionima koje ste uzeli od svog naroda, a ostavili negde drugo. Što se Grenela tiče, to je važno pitanje. Vidite, takođe u našem narodu postoje svi oni kojima su dobri, samo oni koji će da govore protiv Srbije, protiv njenog rukovodstva. Grenell mi je rekao, žao mi je što nisi uz Ameriku i sa Amerikom, ali poštujem
to što izražavaš neutralni stav, posebno po pitanju, po vojnim pitanjima. Ali je Grenell jedan od retkih koji je pošten pristup ima i hrabar je čovek. Hrabar čovek koji sme da izađe i da kaže šta stvarno misli i šta se stvarno događa. A što vam on smeta? A što vam on smeta? Imamo milion onih koji nema šta nisu rekli protiv Srba. Vi ste našli baš onog jednog jedinog koji ne kaže uvek protiv Srba, ponekad kaže nešto i u korist Srba, baš njega da napadate. Nepogrešivo. A što to radite, ljudi? Grenell predstavlja danas pola Amerike. Prvi put u nekim emisijama u Americi se čuje da nismo mi krivi. Zato što on to govori, neće mene slušaju, njega hoće. Što to radimo? Što to sebi radimo? Što smo toliko odvratni prema svoje zemlji? To je kao priča o Prajdu. Ajde, ućutite više i jedni i drugi. Samo ućutite. Prestanite se prepirete oko gluposti. Nikome nećemo dozvoliti da dira homoseksualce u ovoj zemlji. Zaštitit ćemo ih. Da li će biti ili neće biti, o tom potom. Govorit ćemo kad za to dođe vreme. Samo ćutite jedni i drugi malo. Ili bar ćutite jedni protiv drugih, a pričajte onome zašto jeste. A najgori su oni koji su pronašli tu temu, koji neće se bave Kosovom, koji neće se bave ekonomijom, koji neće ničim, nego, e, ajde da pričamo da nam je Pride najveći problem, stvarno, to nam je najveći problem. E, ako nam je to najveći problem, mnogo smo srećna zemlja ako nam je to najveći problem. Ne može se okrene taj dan da ode do Kosmaja i Javala, ne. Najlakša tema za mržnju. Izvolite. Izvolite, Nikolina Rakić, Radio Televizija Srbije. Nikolina, izvoli. Dobar dan, čuli smo predloge koje ste predstavili Aljbinu Kurtiju. Ostalo je 10 dana do sprovođenja njihove odluke. Kako je to prihvatljivo kompromisno rešenje za Beograd sada, u narednih 10 dana, s obzirom na to da su sve predloge... Rekao sam. Radite na kompromisnom rešenju. Radim, šta bi bilo prihvatljivo? Ne znam. Kad ulazite u razgovore, znate... John Fitzgerald Kennedy je 61. godine rekao, najgore i najgluplje pregovarati sa onima koji kažu ono što je moje, to je moje, a ono što je tvoje, to je za pregovore. Znate, tako kažu Albanci. A s takvima ne pregovarate, onda ne znate šta da radite s njima. Naš je posao da, ne znam šta bih vam rekao, ne znam šta bi to moglo da bude. A čim saznam, obavestit ću vas i znaćete šta je to. Pokušat ćemo da daćemo sve od sebe. 10 dana grčevite borbe da nešto postignemo. Možemo, možemo. Ne možemo, ne možemo. Nije kraj sveta. Živeće ovaj narod i posle toga. Izvinjavam se. Razgovarali ste i sa generalnim sekretarom NATO u Briselu, pomenuli ste ga i danas. Jeste li dobili, od njega smo čuli zapravo garancije da će KFOR delovati ukoliko dođe do destabilizacije situacije? Ma delovaće KFOR, samo što različito sagledavamo destabilizaciju. To sam rekao i na toj konferenciji za novinare, ako ste primetili. Ja sam rekao, neki gledaju da je destabilizacija kad neko postavlja barikade, a ja gledam da je destabilizacija ono što piše. A to je kada kosovska policija zloupotrebljava nešto i upada na sever Kosova i Metohije. Dakle, različite su definicije destabilizacije. A svakako da NATO ne sme da dozvoli otvoreni sukob između bilo koga na teritoriji Kosova i Metohije, to im piše u rezoluciji 1244. Ali piše u rezoluciji 1244 svašta, pa ne ispunjavaju, tako da... Piše i na Tarabi, pa se niko nije zaleteo. Jeste li onda dobili garancije da ukoliko 1. septembra dođe do eskalacije situacije na administrativnim prelazima... Da ponovim, različite su tumačenja eskalacije. Neće doći do eskalacije na administrativnim prelazima, u to nema sumnje. Može da dođe na svim drugim mestima, tamo najmanje moguće. Tako da različito tumačimo eskalaciju. Čini mi se bar, ili iz onoga što sam mogao da zaključim, a iz delovanja NATO-a na terenu, čini mi se da sam u pravu. Da to različito tumačimo. Izvolite. Izvolite, Tanja Lubarda, Most.
Poslednje pitanje. Tatjana Lubarda, Televizija Most Zvečan. Poručili ste maločas da neće biti izbegličkih kolona. Da li imate još neku poruku za Srbe sa Kosova i Metohije? Bliži se 1. septembar, pa... Ovo je najvažnija poruka i to je moja životna i politička poruka. Rekao sam ljudima da želim da budem zapamćen kao neko ko je čuvao mir i stabilnost, ali i svakako neko ko će sačuvati i zaštititi srpski narod od progona i pogroma. I to će uraditi bez obzira na ličnu političku cenu, naš narod će biti zaštićen. I to je najvažnija poruka. I to je jedini put danas kada ste mogli da čujete aplauz u sali i ljudima više ništa nije bilo potrebno. To je sve što imam da vam kažem. Čuvat ćemo mir, borit ćemo se za mir, iznalaziti još kompromisnih predloga. Sve što možemo da učinimo, sve ćemo da učinimo da se sačuva mir. To je ono što mi možemo. Moram da kažem da je bio vrlo korektan u razgovorima i Borelj. Ne mogu da kažem da je Lajčak bio nekorektan. Ne mogu da kažem da je Eskobar bio nekorektan. Nadam se da će i oni nešto da preduzmu. Nadam se. Teško da ćete da me ubedite da ovi posve samostalno deluju, kako bi to rekli, i da ničiju podršku za svoja zlodela nemaju. Tako da, težak period pred nama, važno je da budemo ujedinjeni, važno je da brinemo, suštinski ujedinjeni, važno je da brinemo o svojoj Srbiji i izaći ćemo mi iz svega ovoga. A na kraju, da vam ponovim, rekao sam vam to jedan put, pazimo, čuvamo, brinemo o drugima, čuvamo druge od sebe. Više nego što čuvamo sebe od drugih. To je čojstvo. Ali da vam kažem, i završit ću time što sam vam rekao mnogo puta, iako su mnogi mislili da je to politička fraza ili politički usklik, na kraju pobedit će Srbija. Hvala vam najlepše. Hvala predsjedniče, dragi kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.